Lidija je sve što zna naučila od oca koga nažalost više nema. Od malena se zainteresovala za poslove na selu pa je tako i naučila da upravlja poljoprivrednim mašinama. Uz njega sam sve radila i naučila sam prosto, zanimalo me to da me nije zanimalo. Ko zna šta bi sad bilo, ne bi se bavila sa tim. I naučila sam sve sama, radim oko mašina. Imam frezu, imam plugovi, imam prikolicu, sva ima priključena ovaj. Samo mi, razumete, ovo su već stare mašine. Koliko god ja zaradila, ja moram da ulažem u delove. Mislim, bila bi mi potrebna da imam neku malo jaču mašinu, noviju. Jer su sve ovo stare mašine, više ulažete u njih nego u sebe. Lidija nije zaposlena i za život zarađuje radeći kako kod sebe na imanju, tako i kod drugih. Znači, mora se da se radi, mora od nečega da se zarađuje, mi smo nezaposleni, moramo, mislim, mene je život naterao na to. Znači, nema ko. Tu obrađuje maline, mislim, radim sve, ne samo maline, sečem drva, freziram, sve baš radim. Mislim, ne radim samo sebi, radim i drugima, tako zarađujem novac, ne radimo ni ja ni majka. Ova mlada devojka ne samo da zna da upravlja mašinama, već ih i popravlja i priprema za upotrebu. A šta ću moram kad odem da sečem drva, moram da znam da je naoštrim, jer ne mogu s tupom otrokom seći drva. Dobro, a reci mi, koliko možeš da isečeš drva, jel to te to ipak izgleda? Pa sečem samo za sebe, znači za zimu, za mene i majku sečem, tu pravo ovdje imamo šumu i vučem kući, dole cepam i slažem. Ono što je još interesantno je da je Lidija strastveni lovac i, kako kaže, tu ljubav nasledila je od oca. Nasledila sam od pokojnog oca. Nasledila sam oružje i volim da idem u lov. Volim, znam sve oko oružja, čistim, sve što treba. Lidina baka ponosna je na unuku i kaže da je rođena za sve. Sve poslove radi što se tiče i na njivi i u kući i na polju i sve. I s mašinama i bez mašina i s puškom u lov i sve. Svukud ide. Danas nema vakijeg. Slabo. Ima možda neđa, ali slabo. Lidiju u selu znaju po nadimku tatina Munja i kako ne bi bila kada celo domaćinstvo zavisi od nje i njene sposobnosti da obavlja toliko poslova.